Proteima, da. To poručuje. Dobro jutro. Poslednje pitanje, koliko će Novak Đoković da osvoji od pet najvećih turnira u 2012. godini? Melbourne, pa Roland Garros, pa Wimbledon, Olimpijski. Kakva je bila konkurencija? Pretpostavljam da nije ni malo lako. Šta je to što jedan film od 60 sekundi, od jednog minuta? Evo samo da serviramo fino. Pa dobro, ali pripremio već. Fino je lepo, da. Da. Pirinač skuvao. Pirinač smo skuvali. Koliko treba se kuva pirinač? Pa ovaj, znači, trebamo jedno...